pa smo ljudi, Aspan Gamer, ljudi naši, onda igramo preživljavanje, epizoda ne znam koja, ali idemo. Znači ljudi, nastavljamo, napravili smo sjekiru, tako da idemo razbiti ovo, radni stol, pa ćemo nacijepat drva. Creeper Play je upravo dobio postignuće prikupljanje drvata. Znači treba nam dosta drva da bi napravili kuću, tako da moramo se požuriti prije mraka. Znači to će biti duga noć i malo duža epizoda, ne znam kako mi se bude dalo. Znači dosta. Sad to trebamo sve pretvoriti. Tako. Znači evo našli smo ovce. Sam pauziram kad... Ne. Daj mi vunu, treba mi vuna za krevet. Znaš ti to. Da mi treba vuna. Evo crna ovca. Tako. Je. Znači tako. Idemo po još. Znači ljudi, razmišljam da promijenim skin ili ne, ali neću. Zato što je lijep, ima iza Nike, a naprijed Superman. Znači, razmišljam da bi mogao isto napraviti kuću, možda tu bi bilo lijepo, znači... Da vidimo, ali ima tamo nešto, idem po one ovce. Šta? Koji je ovo vrag? Čekaj, ako sam pokupio čest, kako može tu da bude čest? Idemo da ga slušimo, ne. Čekaj. Pada mrak! Moramo se skloniti negdje. Ops. Joj, zašto si ti mi dao... Znaš da sam ja noob u gađanju. Šta si mi dao tu? Znači, 1 mjesec. Ajde, nek dođe dan. Jao, ovo će biti teška noć. Čekaj, znači imamo 3, 2, znači ovo nam ne treba, ali sačuvat ćemo. Jo, gladan sam, ojoj. Zima mi je. Znači ljudi, sve sam pauzirao samo da mi bude skraćen klip, znači nije ništa u game modu, znači ništa. Znači tu imamo pijeska što možemo iskoristiti za staklo. Ajmo preko na planinu. Opa, crkniću. Pikaću, krepaću. Ajde, znači moram vam reći, znači kamen smo našli, to je dobro. Idemo, what? To ko da je neko kopu. What the fuck? Majko mila. Mislim ono, stvarno. Ko je ovo tu stavio? Ovo nije u game modu, znači to je obično preživljavanje. Ali ovo, koliko runa. Iso Miki. Majko mila, ljudi, ovo treba da ide na like. Iso Miki, znači
Znači, to je nepredviđeno. Ajmo mi gore. Čekaj, sad ćemo to zagraditi. Op, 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 op. I, op. Ne. Pa ja sam pao. Oj Bože dragi. Oj Bože. Znači to ljudi trajiću novine. Znači. Ja našu. Baš ja. Pa i da je to Serbija naša, ne bi se čudio, ali ja ne znam, ko da je ovo mapa neka, a ne preživljavanje. Znači idemo ispeći taj iron. Čuj, Bože dragi. Bože, Bože, Bože. Imamo jedan. What the fuck? Mrš. Mrš. Ma kuću ja od tog pravca. Ja nisam normalan. Ništa. Ništa. Šta? Nema mu. Ja, Bože, Bože. Još i to se zamarat, pa daj. Me nemoj zezat. Traće nam samo 3 da se ispeku. Znači ljudi, ja ću pauzirat. Znači ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, slobodno lajkujte. I subscribeujte se na moj kanal. Ako već niste. Znači ljudi, to bi bilo to. Pozdrav!